Čujemo, Deniz, i ko će biti omiljena ličnost u hotelu? Ko će da uživa sa Deniz ili u Deniz? Da vidimo. Neka ustaje Stefan Mihić. Opa, prilika za popravni. Popravni. Morao bi, nema tu. Pa ne bi valjda osramotio porodicu. Ozbiljno delo ima unutrašnje gume od bicikle. Ozbiljno. Neka ustaje Zola. Zola, obećano, obećano. Zola imao seks popodne, ali ajde, može. Pa. Neka ustaje Janjus. Janjus. Sve njeni momci. Evo, neka ustaje Krle. Krle! Krle se ljubio s njom. Sedite svi sa njom. Krle, jedini se ne bojimo od Teneresa. Neka ustaje Marko Osmakčić. Ajmo svi pet! Pa po Marko ovdje u hotel. Jao, sve mi jasno, da. Ostaje Anđelo, sam Ana u izolaciji. Pa dajmo još. Evo komplikacija. Ajmo! Što da ne, ne beži, Anđelo. Moj život velika je stvar. Da. Kako je, u krugu je, vidi ona je u centru. Da, da. Ja da svih nas šest. Ona bi najradije sve njih povela. A sve da idemo, svih šest. Okej, okay, iskreno. Deniz, koji ima najveći. Da, ajde, ti si rekao da najveći ima Dejan Dragović. Daj, šali. Dobro. Evo, tiše. Neka sedne. A što Dejana ne povedeš Dragovića? E, ja bi njega. Čekaj. Razgledam si ozno. Što njih, mislim, pitam te, ne kažem ti da ga vodiš. Nema navođenja, Milane. Što njega nisi podigla? Nema navođenja. Milane, ali udjela. Pa ne, on mi djeluje malo stidljiv, znaš, ja imam malo uzbiljnije priče o ovemu delu, znaš. Aha, da, legenda moja. Ne, nego govoriš kako ti on lepa, njega ne dižeš. Ne sve u lepoću. Evo. Ne lobirajte. Tiše. Evo, pa neka sedne. Neka svi sedno. Opa! Meni je više do neke ženske družbe. Stvarno? Ako... Matora ćete jedina ispala puca. Ti mi rekla sam joj kako bi, već sam je zamislila. A da idemo? Ne. Ja sam emotivno zauzeta. Jao, pa... Ali nije obostrano. Evo, iskreno... Pa nije. Još jednom hvala Nevenoj na ovom vođenju. Miličević. Da, Nevena Miličević, pravi supermodel, vlasnica prvog supermodela holističnog centra Supermodel Academy, zapratite. Baš dobra devojka. Sad kad sam ušla u hotel, kao da mi se produžio život za 3 nedelje. Kako mi, baš mi prija malo samoće. I... Ako bi ona bila tamo, imale bi dosta tema o čemu bi mogle da razgovaramo. Ona je super model, tako iz istog sveta smo. Da. Ali neka bude Sanja. Sanjica, Sremica. Evo. Pa da se malo zabavamo. Ja, ti i Miki. Miki će doći tamo. Mislim... A Miki ćemo zabraniti ulaz. Dobro, ima koji tamo ulaze. Tako da, od početka smo si dobre. Imamo malo neke svađe, neke ženske. Sada ćemo i u tome pričati. Imamo vremena i da pušimo i da radimo sve. Ok, Sanja, hajde čujemo tebe. Se očekivala ćeš ti kad si videla da je digla ove muškarce. Jesi pomislila da nema meni ništa od hotela? Ne, pa znala sam da se dvoumi između Krleta i mene. O, dobro, slične ste visine. Tako je, i konstitucije. Malo Vadim Karića što ti rekao da je viši od tebe. Prvi put je mogao rekao ribe, kaže, viši sam od tebe. Ko? Pa znam, ja bar s momcima mogu da stojim dok se slikam, on mora uvijek da sedi s devojkama. Nije ovako dođe. Stefane, se sveći se nešto. Ali opet se kraj neće svađati sa morskim ludama. Tako da...
toliko od mene, sviđa mi se. Meni se sviđa omiljeni, tako da znam da će ona čistiti WC tamo i da će biti da je uredna. U metu bila im je dobra, kad se njima ovaj usprotivila, onda i dvorska luda i niska i zdepasta i debela i ovakva i onakva. Nisam sad skapila. Kaže, dok je Dalilu gađala u metu, nije bila dvorska luda, nego je bila top. A sad, kad je vama se usprotivila, sad je dvorska luda. Ma, tamam, poslije, ja se šalim. I zdepasta, i debela, i prostitutka, i ovo i ono. Ma, dobro, što si se ti sad upalila, majke? Pa, da. Što si se ti sad upalila, nije mi jasno. Jebi ga, upališ se, ti upalim se. Ja se ne upalim, ja samo... Ja sam ti rekao na početku reality, ja sam ja direktor. Pa, direktor, eto, samo ja svoj sam posao. Zamjenik direktora. Ali je moj brat ja objasnio kad direktora. Je ušao u četvorku. Ko je tata? A ti trebaš da se vratiš. Neka. Sve je to super. Sve je to super. Ko će zlato oko vrata? Mesure, samo to moj ću u glavi. Ne bre, pričam o Stefanu. Pa zato što je došao i skinuo to... Nije nikom skinuo ništa, on je došao... Pa kako da od tata? Djevojka slobodna bila ona. Pa kako da tata po čemu? E, pa to... Objasnio im je... Pa do. To, tebi je to zanimljivije nego što naša devojka. Ovo da ono što zaslužuje. Tako je. Dobro. Mislim, da me ne shvatiš pogrešno, da ono što... Eto, čuli smo. Čuli smo, Ana i Mesur su potršili ove nedelje. Omiljena ličnost je Sanja Grujić iz Sremske Mitrovice. Tako je, pozdrav za Sremsku Mitrovicu. Pored mene, jedina poznata u Sremskoj Mitrovici, 30 mesta naravno ispod. Ali, večeras nas čeka pravi pretres, sam se malo nasmejao s vama, ali neće vam ništa biti smešno. Idemo kratko na pauzu, pa počinje pretres nedelje. Sedite. Idi, idi, to ja, idi. A, Marko da čeka da odu. Kad su već kada. O, ne voli već. Tiše! Da. Viki,